Dobroveče, poštovani gledaoci, počinju vesti. Predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić primio je ambasadora Sjedinjenih Američkih Država Kristofera Hila, sa kojim je razgovarao o aktuelnoj situaciji u regionu, posebno posle poslednje runde dijaloga Beograda i Prištine, održane prošle nedelje u Briselu, saopštila je Kancelarija za saradnju sa medijima predsednika Republike. Predsednik Vučić je ambasadoru Hilu preneo da Srbi koji žive na Kosovu i Metohiji bezuslovno traže formiranje zajednice srpskih opština, navodi se u saopštenju. Ukazujući na tenzije koje postoje na Kosovu i Metohiji, Vučić je rekao da je važno da se Priština pridržava dogovora da kosovske specijalne snage mogu da pređu na sever samo uz saglasnost NATO-a i gradonačelnika četiri opštine u kojima žive Srbi. Ministarka rudarstva i energetike Zorana Mihajlović kaže da će Vojska Srbije pomoći Srbija šumama u krčenju šumskih puteva, da će svi proizvođači peleta dobiti potrebne količine sirovog drveta, kao i da se u narednih desetak dana očekuje potpuna stabilizacija na tržištu. Napominje da od novembra nećemo moći da kupujemo sirovu naftu iz Rusije zbog sankcija Evropske unije koje stupaju na snagu. Dodaje da će naftna industrija Srbije naftu morati da nabavlja od drugih snabdevača na tržištu, kao što se delom dešavalo i do sada, i rekla da veruje da to neće uticati na tržište u Srbiji. Dodala je da oko 110.000 domaćinstava koristi pelet, 1.000.000 ogrevno drvo, te da je, kako kaže, učinjeno sve što je bilo moguće da sve kategorije dobiju na vreme energent koje koriste. Cena gasa u Evropi premašila je 3.000 dolara za 1.000 kubnih metara nakon vesti da Severni tok od 31. avgusta prestaje sa radom na 3 dana zbog remonta. Isporuke glavnim gasovodom Severni tok 1 su samo 20%. Vojislav Vuletić iz Udruženja za gas navodi za RTS da je to previsoka cena koju teško ko može da izdrži. Ocenjuje da Srbija neće imati nikakvih problema sa gasom u toku zime. Navodi da nema kratkoročnih mera koje mogu da pomognu u snabdevanju i da sve ovo što se dešava sa gasom jeste politički problem. Žetva suncokreta je počela, pa proteklog vikenda stala zbog obilne kiše. Prvi prinosi su različiti i zavise od toga koliko je gde bilo kiše. Najlošija situacija je u Banatu, gde su prinosi od 1 do 2 tone po hektaru, dok se u Bačkoj i južno od Save i Dunava očekuju prosečni prinosi od oko 2,5 tone po hektaru. Na teritoriji opštine Stara Pazova prinosi suncokreta su ispod proseka, ali ipak solidni i kreću se od 2 do 4 tone po hektaru, što zavisi od položaja parcela. U Delta Agraru su ranije grupe zrenja dale prinos od 3.700 kg po hektaru, a od kasnijih očekuju malo više roda, rekao je za radio televiziju Stara Pazova Vladimir Mužević, agronom. U prethodna 3 dana je palo između 25 i 35 litara kiše. S obzirom na dugotrajnu sušu, ovo nedeljne padavine pogoduju šećernoj repi koja ulazi u završnu fazu vegetacije, a najviše će doprineti vraćanju biodiverziteta zemljišta i lakšoj obradi za jesenju setvu. U sredu 24. avgusta u periodu od 10 do 15 časova zbog planiranih radova na vodovodnoj mreži bez vode će biti industrijska zona prema Golubincima. Za sve dodatne informacije možete se obratiti na telefonski broj 022 310 330 od 0 do 24 sata. Srpski teniser Dušan Lajović završio je učešće na ATP turniru iz serije 250 u američkom gradu Winston-Salemu, gde je u prvom kolu igrao meč protiv iskusnog Italijana Fabia Fognini-a, trenutno 61. igrača sveta. Lajović nije uspeo da se plasira u drugo kolo turnira u Winston-Salemu, pošto je poražen od Fognini-a 7-5, 7-5 posle sat i 45 minuta igre. Lajović je nastavio sa lošom formom, a pred US Open će imati gotovo čitavu nedelju da se pripremi i to trenirajući. Vreme sutra promenljivo, oblačno, mestimično sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Najniža jutarnja temperatura od 15 do 19, najviša dnevna od 24 do 28 stepeni. Pratili ste vesti radio televizije Stara Pazova. Doviđenja.